deca i njih to rok. Moj otac nikad, čovječ. A ni moja mama. Nikad. On neka prokomentariša ako mi je neko smiješan, koji je stvarno takav tipa, ne znam, sad lupam. Da, da. Znao se nasmijat za nekog, sada ne izmišljam, tu ne mogu da se sjetim. Meni mama nikad nije pomenula Rijanu. Nikad. Dobro, ti znaš da je Ćale nas branio i u trećoj sezoni kad smo bili ovdje, kad su se svi oni bili protiv nas podigli. Ja znam za njega, za njega sam i rekla. Oni uvek komentari su pa potrebni. Rekla sam sad za čovjeka. Pa dobro, kaže. Ali ova situacija koja ovo je nastala... Ovo je promijenilo sve. Sasvim, pa dobro, logično što je čovjek ono rekao. Nije ništa tu čudno. Ništa ja nisam rekla. Samo nije sam ništa shvatila. Ružno rekao. Ne, nego znam sad, ona bi mogla do iznemoglosti, brate. Okej, okay, rekla si šta si rekla, ko razume, razume, ko ne razume, dosta. Šta do iznemoglosti? Ja pričam sad o svojim gledateljima. Ne. Ja pričam o svom ocu da nije komentarisao reality i da je drugačiji čovjek od svega. I da sam njega mogla da povrijedim samim tim, zato što znam koliko on njega voli, Dejana. Ja ti kažem, ja sam znala da se osjećam tu suvišno kad njih dvojica pričaju. I kažem svom ocu, ti voliš više njega od mene? Da. Zato što on njega uvijek zvao na telefon i zvuko više nego mene. Šta ću? Komentarišu nije da bila plakala. A ja da sam zaplakala i rekla, drago, laže, evo je laže, sujetna, ljubomorna, ovo, stup, 1000 bi mi nakačili priča. Svi morate, i on, i ti, a i mi s vama, da se nosiš do tripičke materije. Jebo vas onaj ko vam reče.